svima, ja sam Eleonora i danas vas imam nov video. Radi se o jednom jako zanimljivom slučaju i nečemu što... Mislim, snimala sam nešto slično, ali malo ekstremnije, da tako kažem. Podsjeća na slučaj Nicholas Barclay, bar mene, ali je malo drugačije. U svakom slučaju sad ćete da čujete o čemu se radi. Radi se o jednom jako zanimljivom slučaju, tako da se nadam da će nam se dopadne. Radi se o nestanku Bobby Tambura. Ne znam da li ste čuli za ovaj slučaj, ja lično nisam pre nego što sam krenula da istražujem o njemu. Nisam čula za ovaj slučaj da je neko snimao na našoj sceni, tako da ne znam. U svakom slučaju, dešavanja su smeštena u 1912. godini, znači to jeste bilo odavno. Sad ćemo da čujemo šta se to dešavalo. 23. augusta 1912. godine... Bobby, koji je tada imao 4 godine, sa svojom porodicom zapravo je otišao u neku kolibu na svezi jezero koje se nalazi u Luizijani. Tamo je bilo 11 ljudi, znači bili su njegovi roditelji, Lacy i Percy Dunbar i brat Alonzo, kao i neki njihovi porodični prijatelji i neki još članovi porodice. Tog dana otac Percy morao je da se vrati na posao i znači otišao bi na posao ujutru i kasnije bi se vratio, imao je neke obaveze zbog posla i Bobby je bio jako tužan i neraspoložen zato što njegov otac morao da ide na posao i rešio je da hoće da ide sa njihovim porodičnim prijateljem Paulom Mirzijem ili Mizijem, nisam sigurna, Paul, zvaćemo ga Paul, sa njihovim porodičnim prijateljem Paulom da idu da pecaju jer su tada uveče hteli da prave večeru kao ribu i da idu da ju pecaju. I Paul je sa više malih dečaka, znači među kojima je bio i Bobby i njegov brat isto Alonzo su svi zajedno otišli da pecaju i zapravo Paul je jako voleo Bobbya, samo su se družili i on je imao za njega nadima koji je bio heavy ili ti kao težak, ali mi ćemo ga znati kao debel, zato što, kao debeli, zato što ne znam da li bi težak mi neko se ne uklapa u naš jezik, da tako kažem. Znači, oni su bili od ujutru na pecanju na tom jezeru na kom su bili i kada je došlo vreme ručka, trebali su da se vrate, da donesu kući ribu i svi su zajedno krenuli. Ovo je neka priča Paula gde je on pričao šta se dešava za vreme tog puta, jer tada već sve onako postaje čudno i ne zna se šta se dešava. Paul je rekao da je on zapravo nosio Alonza na ramenima i da su tako išli. Onda je on rekao Bobbyu, skloni se s puta debeli ili ću te pregaziti. Na što mu je Bobby odgovorio, ne možeš to da uradiš, nisi veći od mene. Meni ova njihova konverzacija zvuči sasvim normalno kao pričanje sa malim detetom. Kada su se vratili u kolibu, prvo koja je primetila da Bobbya nema je se bila njegova majka Lacy. Shvatila je da Bobbya nema i nije znao šta se dešava, da li će da dođe, gde je, šta se dešava i shvatila je da je nestao. I istog momenta svi su počeli da ga traže. Znači, potraga za njim počela je bukvalno čim je nestao. On je nestao u toku tog njihovog puta, verovatno pred kraj puta i pol, s obzirom da je tu bilo puno male dece, nije shvatio da nema Bobbya. Svi su krenuli da ga traže, da odzivaju njegovo ime i otišli su do jezera cijelim tim putem koji su oni išli da ga nađu, da možda nije skrenuo s puta ili stao da nešto vidi i onda zaostao za njima, šta se dešavalo. Percy je bio tada na povratku s posla i užurbano je došao, vratio se u kolibu kada je čuo da je Bobby nestao. Nije bilo ni traga ni glasa od Bobbya, pretražili su ceo taj predeo u kome je bila koliba do jezera, sve su pretražili i nisu mogli da ga nađu. Te večeri počela je potraga za njegovim telom jer je to nekako bilo najlogičnije da ako nema njega živog možda mu se nešto desilo. Pretražili su celo jezero, u jezeru nije bilo ničega niti bilo čega što bi navelo na to da je možda Bobby u jezeru. Također im je palo na pamet da ga je možda ubila neka divlja životinja, tako da su uzimali neke životinje, kao na primjer neke velike krokodile, i onda su ih čak otvarali kako bi vidjeli da možda neko nije, da se u njemu ne nalaze ostaci Bobbya. Sutra dan, znači 24. augusta, 500 ljudi je tražilo Bobbya u toj šumi i u celom tom predelu gde bi možda on mogao da bude. Majka se razbolela, bila je u jako lošem stanju, nije mogla da podnese to što se dešavalo i cela porodica se vratila kući. Zapravo su oni bili iz
Opelousasa u Luizijani. Samo Paul kao i svi odrasli muškarci koji su bili u toj kolibi su ostali tamo nekoliko narednih nedelja tražeći Bobija. Policija je našla neke otiske stopala koji su mislili da su možda Bobijeve, ali nisu vodili nigde, niti su doneli bilo kakav trag. Kada su shvatili da Bobija definitivno nema i nisu znali šta se dešava, počeli su da preispituju to da je možda, da se možda radi o kidnapovanju, da ga je možda neko oteo, možda brodićem, što bi moglo da se desi neko bio na jezeru, i da ga je sa jedne strane jezera gde je on bio odveo na drugu stranu, ili da se možda radilo nekome koga je prosto uzeo tu na putu. I zapravo dok je trajala potraga, bilo je više ljudi, nekih kao lutalica, kažem, ljudi koji su lutali tim putevima tu oko jezera, tako da mogućno da možda neko od njih oteo Bobija. 26. avgusta obaveštava se policija New Orleansa, koji je bio nekih 150 km od mesta gdje se nalazila kolibe gdje je Bobi nestao, i oni su ih obavestili da također i policija tamo pretraži ceo taj predeo. I zapravo Percy, njegov otac, otišao je tamo, iskopirao letke s njegovim licem i opisom kako izgledao, šta je nosio, i to je okačio bukvalno svuda. Policija ga je tražila ceo taj deo okolni, znači toliko ljudi je bilo angažovano da se nađe. Bilo je jako čudno zato što nisu ništa našli, a bukvalno nije da je prošlo par sati od kad je on nestao, ili da je prošlo par dana pa da su onda oni shvatili da je on nestao. Oni su bukvalno shvatili da je on nestao odmah i nisu ništa našli. Pričali su stalno sa novinarima, htjeli da šire tu priču i da njegov lik bude svuda, kako bi ga neko ko bi ga video prepoznao. Ljudi iz grada, dakle porodica Bila, su skupili novac, skupili su nagradu od $1000 za neko ko će da vrati Bobija njegovim roditeljima. I kada je prošlo, mislim, 6 mjeseci od kako je to bilo okačeno, oni su taj novac vratili ljudima koji su ga donirali. I tih $1000 bi bilo kao da danas daju $20.000, znači mnogo veća vrednost nego što je tada bila. Ništa od toga nije funkcionisalo, niko se nije javljao. Aprila 1913. godine u malom gradiću u Mississippiju, u južnom Mississippiju, čovek koji je bio prodavac po imenu William Cantwell Walter je zapravo viđen sa dečakom koji je odgovarao opisu Bobija, i ljudi su mislili da se možda radi o Bobiju, pozvali su policiju, obavestili ljude. Međutim, nisu mogli ništa da urade jer je to samo bio čovjek koji je vodio s ovom dete. Nisu imali nikakav dokaz da se radi o Bobiju, ali jednom trenutku nekoga je zatekao kako bije tog dečaka, i to sa kao bičem ga udara. Tako da su tada ga je policija privela i odveli su Bobija na pregled. Zvali su njegove roditelje, to je Bobijeve roditelje, da pošalju sliku Bobija kako bi mogli da uporede sa dečakom kog su oni našli. I Bobijevi roditelji su došli u ovaj gradić kako bi svojim očima mogli da se uvere da li se radi o njihovom sinu. Nije odgovarao opisu, imao je mladež koji se nalazio na istom mjestu gdje i Bobijevi. Također je Bobi imao neki ožiljak na nozi, to jest na stopalu, koji je isti, mislim, isti ožiljak imao i ovaj dečak. Tako da je bila jako velika šansa da se radi o Bobiju. Kada su roditelji stigli tu, ovaj dečko se ponašao jako čudno, nije se nazivao na ime Bobi, i kada je njegova majka Lesi došla i zagrlila ga, on se nekako odgurno bio, je dosta, nije želao da komunicira s njom, niti da je zagrla, niti bilo šta. Lesi je žela da ga vidi opet sutra dan i napravila mu je kao kupku, htjela da provede vreme s njim. I kada je prošlo to njihovo druženje, ona je rekla kako je to sigurno njen sin, da je to Bobi i da ne može da veruje da ga je našla i sve to. Međutim, meni je to sve onako malo bilo jako čudno kad sam istraživala to, što tako prvo kao on se odaziva na ime Bobi i ne reaguje na njegove roditelje, ali na kraju kao je to Bobi. Kada su ispitivali Waltera, to jest ovog čovjeka koji je vodio dečaka, rekao je da to nije Bobi, već da se radi o dečaku po imenu Bruce Anderson, koji je sin njegovog brata i Julie Anderson, jedna žena koja je radila za njihovu porodicu. I zapravo ova žena Julie potvrdila to da jeste on bio sa njegovim sinom, ali da ga je odveo, bukvalno je bio, nestao je bio 15 mjeseci, ako je ona
nije znala da će on toliko dugo da odvede njenog sina. On je rekao da će da ga odvede na par dana i nije ga vratio 15 meseci. Julie je došla da identifikuje dečaka i da vidi da li se radi o njenom sinu i zapravo tada je već ovaj dečak bio u gradiću u Luizijani odakle je bila Dunbar porodica i ceo taj grad je verovao da se radi o Bobby. On je dobio takav doček, bukvalno kao da je napravljen festival za to što se Bobby vratio i ljudi su bili toliko srećni, svi su verovali da se radi o Bobby. Ali ova žena je došla i prvo nije bila sigurna da li se radi o Bruce-u, njenom sinu. Nije ga vidjela 15 meseci, bila je u šoku oko svega što se dešavalo i trebalo je malo vremena shvatiti da se zapravo radi o njenom sinu i rekla je da je to njen sin. Međutim, svi su bili protiv nje, kao i mediji, svi su je napadali zbog toga što je imala troje dece sa različitim muškarcima, što nije živjela sa svojim decom i to što se uopšte sve desilo, zašto nije odmah znala da se radi o njenom sinu. A realno gledamo, ni Dunbar porodica isto nije znala da li se radi o Bobby ili ne, tako da je malo suludo, ali ona nije bila... Bila je niko ništa, ni imala novac, ni imala advokate, ni imala ništa dok je Dunbar porodica bila imućna i oni su uspeli da se izbore za to da policija prizna da je ovaj dečko Bobby. Walters je osuđen na život u zatvoru zbog kidnapovanja. Ono što je on bio, što je on želeo jeste da se ovaj dečak proglasi da je Bruce Anderson, zato što onda on ne bi bio osuđen za kidnapovanje, jer on nije kidnapovao dečaka, odveo ga je duže nego što je trebao, nije ga kidnapovao, a dok je Bobby bio kidnapovan. Tako da je bukvalno dobio ono zatvorsku kaznu baš i ne mnogo pravedno. Ovaj dečak je odrastao kao Bobby Dunbar, sa 18 godina se zaljubio u devojku po imenu Marjorie. Ona je bila tu iz obližnjeg grada, zajedno su se zaljubili, su se venčali se 1935. godine i zapravo imali četvoro dece. On je imao divan život sa svojom porodicom, umre 1966. godine i umro je kao Bobby Dunbar. 1999. godine ovaj ceo slučaj se vraća opet kada je Bobijeva unuka po imenu Margaret Dunbar Cartwright istraživala njenu porodičnu istoriju i jako je bilo interesantno celo ovo kidnapovanje i sve to što se dešavalo, nije znala šta se tačno desilo i to je bilo jako interesantno, tako da rešava da priča sa svojom bakom i da je pita šta se dešavalo i gde može da nađe informacije o tome. Oni su zapravo imali kao čitav album koji je imao te novinarske članke i sve te stvari od tog celog slučaja, nestanka, kidnapovanja i svega. Šta je ona tu našla? Jesu bile neke stvari, različiti članci iz različitih novina, ali šta je ona pročitala jeste to da Lacey nije bila sigurna u startu da li se radi o Bobby-u i da su ona i njen muž rekli kako misle da to nije Bobby zato što ima drugačije oči, ima manje oči nego što ima Bobby i njoj je to bilo prvo jako čudno, ali ona to je malo kao prešla. Kođe saznala da Bobby nije prepoznao ni svoje roditelje, ni svog brata Lonza, niti bilo koga. Bukvalno nikoga i onda je također saznala za Julie i za to da je ona ceo svoj život krivila Dunbar porodicu zato što su joj oteli sina, kao i kasnije cela njena porodica i svi njeni potomci su bili jako protiv Dunbar porodici i toga što su im uradili. Ovdje je ona bukvalno postala preopterećena ovim slučajem, radila njemu non stop i nalazila, iskopavala sve moguće informacije koje mogla da nađe i željela da uradi DNK analizu. Zapravo, Bobbyjev sin i sin Bobbyjevog brata Alonza, znači to je Margaretin otac i njen ujka, to je njen čika. To jest nije baš čika, nego dobro, nije nebitno. Ali Bobbyjev sin i Alonzov sin su jedan i drugi uzeli svoje DNK analize kako bi njih uporedili, jer Alonzo je definitivno Dunbar, a da li je i Bobby. Uradili su analize i uporedili ih. Neki članovi porodice su bili jako protiv ove DNK analize, nisu vidjeli
koja je svrha toga i zašto se to radi. Kada su stigli rezultati, ova dva DNK se nisu poklapala. I to je bio veliki šok za porodicu. Bobijev sin je pričao o tome da mu je drago što je uradio DNK analizu, da nije očekivao takve rezultate i htio je da uradi analizu kako bi dokazao da on jeste Dunbar i nije očekivao da će, da DNK neće da se poklapa, ali je srećan zato što je to uradio jer sada zna istinu i zna ko je on. Je najvjerojatniji znao da on zapravo nije Bobby, da je on tada bio mali. Ali nešto nisam pomenula što je jako zanimljivo. Mislite da je zapravo kada su oni ovog dečaka, Bobija, Brusa, koga god, doveli kući, oni su mu kupili biciklu i ponija. Tako da ono, mislim da je logično zašto je on ostao sa Dunbar porodicom. Zapravo je on prihvatio to da je on Bobby i kada je njegova majka Julie došla da ga vidi, on se prema njoj ponašao kao i prema Lesi, to jest bio je odbojan i nije želeo da razgovara s njom. Tako da, iskreno ne znam. Pretpostavljam da je ovaj dečko Bruce, ovaj dečak, ali to se ne zna, zato što nikad nije urađena DNK analiza da se vidi da li je Bobby bio Bruce Anderson ili nije. Tako da mi to ne znamo. Znamo da definitivno nije bio Bobby Dunbar, ali ne znamo da li je bio Bruce Anderson. I moje pitanje ovdje jeste šta se desilo sa Bobbyjem Dunbarom. To je moje jedino pitanje. I mislim da je jako tužno to što... Nije mi jasno da li je porodica, da li su njegovi roditelji znali da to nije Bobby, pošto pretpostavljam da jesu, jer kako možete zameniti sopstveno dete i da ne znate ko je, realno malo debilno. Ali da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ovog slučaja. Pišite dole u komentarima vaše mišljenje šta mislite da se desilo sa Bobbyjem i zašto mislite da njegova porodica rekla da je to Bobby ako on to nije bio. Možda je to neki način žaljenja kada prosto vam je lakše da znate da je, iako to nije Bobby, da opet imate nekog tu i da se pravite kao da on jeste Bobby i da imate svoje dete nazad. Ne znam, iskreno. Ali, ako vam se dopao ovaj video, obavezno ga lajkujte, subscribe-ujte se na moj kanal, ako već niste radili, i također upalite notifikacije na dugme da bi mi stizalo obavještenje za svaki moj novi video. I zapratite me na Instagramu za behind the scenes, storije, slike, sve zanimljive stvari. A mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!